Evo, poslednje 24 sata možete da uživate u ovom duetu Marka Luisa i Marčela, Vatra u mraku, i to će vas između ostalog dočekati sutra u MTS dvorani velikim beogradskim koncertom. Moj sagovornik obeležava 20 godina književnog i muzičkog stvaralaštva. Njegove reči nas uvek ošamare oštrinom i istinom. Jedan je od potpisnika inicijative Proglas, kojim se na građane apeluje da izađu na izbore 17. decembra. Bezbroj je povoda da se ovoga jutra budimo sa Markom Šelićem Marčelom. Dobro jutro, hvala ti što si ovoga jutra sa nama. Brojiš sitno sad već do sutrašnje. Vrlo, vrlo, da. Najsitnije moguće. Da, ali ne brojiš ti, nego i mnoštvo gostiju koji će učestvovati u ovom obeležanju velikog jubileja. Hoćeš ti da ih pobrojiš? Meni je ideja da mi kažeš koliko je tebi značajan taj jubilej, 20 godina, da se sad vratiš dve decenije ranije i da kažeš da ćeš moći na bini da imaš i Đuričkog, i Baneta Trifunovića, i Vanju Nenadiću, i Bendu Dragu, i Marko, nema veze, da, Marko Luis, Stefana Ćimović, Ćaćim, Dragoljub Marković, Dr. Dra, Gaja Nikolić, Nevena Jelić, Igor Srećković, Sick Pride, Nataša Pejčić, Milica Dobrić, pa slušaj, do 9 strajemo, bez veze. Znači, da, dakle, trudio si se šta? Da svi ljudi koji su značajni za tebe, da se nađu sutra na sceni. Pa, znaš šta, najiskrenije govoreći, kad premotam film i kad se setim kako je ova avantura počela, vrlo se jasno sećam da se niko o tome nije nadao, da su naši snovi bili veoma skromni i dobacivali su samo dotle da se ti demo snimci na kojima smo radili objave, da možda da se možda prošire na neki čitav album, ali jedan album, i da možda nastupiš na nekim binama u nekim gradovima. Tek toliko. 20 godina kasnije, dominantan osjećaj je ogromna zahvalnost za sve te ljude zbog čijeg interesovanja smo i sad tu. A svi ovi divni ljudi koji si pobrojala su pojačanje nama iz benda, a inače nas ima devetoro, tako da će biti veoma mnogoljudno na bini sutra. Podjednako gužva u publici i na bini. Ja se nadam da će ih u publici biti malo više nego nas. Ali da, znaš, jako je lepo što su to sve ljudi s kojima si i lični prijatelj, jer onda na bini nema fingiranja energije, mada muzika jeste prostor za sebe. Ti možeš, ako se muzički razumeš sa nekim, ne moraš se družiti privatno, vi se preselite onda u taj poseban prostor, pa odatle progovorite. Ali sa nama to nije slučaj. Dakle, to su ljudi koji zaista, što bi rekla jedna moja drugarica, kao definiciju prijateljstva, promišljaju život zajedno. I onda, kad još to pretvori u muziku, to je onda energija u koju zaista verujem i koja se onda lepo i prenese na prisutne. Sutra prenosite tu energiju u beogradskoj publici, 18. decembra Niškoj. 8. već u petak smo u Nišu. Da, to sam, imam i zapisano 8. ali čitam 18. 8. u Nišu, to je u petak, a 23. decembra novosadskoj publici. Pre nekoliko dana ste nastupili u Zagrebu, kako je bilo? Tako je. Dakle, nije samo Srbija, već i region. Jeste. U Zagrebu je bilo sumnjivo, zato što jedan od članova našeg benda, Radis Klopić i njegova Kaća, postali su roditelji baš pre koji dan. Tako da bi mogao da procuri u javnost sumnjiv snimak iz backstage-a gde su neki Hrvati čak prisutni sa nekim Srbima i svi deluju prijateljski nastrojeni, kao da slave, kao da su drugari. To se možda nekima neće svidjeti, ali bilo je tako. Slušaj, kad kažeš u jednoj rečenici sumnjiv i snimak, asocijacije ovih dana su drugačije. Tako, tako, da. Evo, ovo je šta će o nama da procuri. Družili se s Hrvatima, deluje da su svi zajedno prijatelji. Ali šalu na stranu, da, stvarno je, to su dugogodišnja prijateljstva koje su takođe ponikle iz muzike, a onda se prenali na privatno. I znajući za ovaj povod koji sam spomenuo, tako su nas dočekali vrlo razdragano i drugarski, a i publika je bila preluda, dugo nismo bili tamo, bila je korona, bila je pauza opšta, ovo nam je prvi koncert tamo otkad pandemije nema, tako da...
Jako lepo. Na početku smo slušali duet koji je Marko Luis juče objavio, dakle, tako da mi se to učinilo kao idealan povod za početak našeg razgovora. Otkud duet, je li to isto to prijateljstvo, sinergije, promišljanje zajedno? Pa Mare me pozvao i pričao mi je da želi da objavi deluxe izdanje svog poslednjeg albuma sa dve dodatne stvari i da bi jednu njih volio da uradi sa mnom. Onda mi je pustio ovu kompoziciju i onda smo, pardon, primenili taktiku koju inače kod mene u bendu primenjujemo, to je da sednemo i da razgovaramo o čemu je ova pesma. I nekako u tom razgovoru došli smo do toga kako se osjećamo na kraju ove, ja bih rekao, solidno, i ne samo ja, nažalost, solidno, užasne godine. I pokušali smo to da ispričamo, ali da ipak ostavimo prostora i za nadu, jer ma kako godina grozna bila, čini mi se da je makar učinila da se saosećanje vrati u ljude. Nekakav osjećaj zajedništva, nekakav osjećaj da se nešto mora preduzeti. Ta vatra u mraku, njeno ime je upravo tako glasi, saosećanje, zajedništvo, ljudi. Da, kada govoriš o tome kakva je ova godina, između ostalog si jedan od potpisnika Proglasa, a jedna od tvojih rečenica koja mi je onako zaparla uši, kažete, ostanak kod kuće 17. decembra znači siguran pristanak na gore. Tako je. Koji je bio tvoj motiv da se priključiš? Inače, evo, malo pre smo imali informaciju i vest da je više od blizu 165.000 ljudi potpisao. Zašto je važno da se izgovori ova cifra? Šta je tebi bio motiv da kaže, pa ja hoću da budem jedan od svih? Pa, znaš šta, meni se dopada što zapravo ove godine, pred kraj ove godine, više ne postavljamo pitanje zašto treba podgovarati bilo koga da izađe na glasanje i da odluči o sobstvenoj budućnosti. Nego smo prosto shvatili da je to situacija na terenu i bez mnogo zašto prionuli na posao. I ne mislim samo na konkretne potpisnike Proglasa, mislim da ljudi to rade po slavama, po svadbama, za kafanskim stolovima, u intelektualnim debatama na tribinama. Gde god mogu, ljudi pokušavaju da stave ruku na rame bližnjem i da kažu, e, ajde stvarno da uradimo nešto. To znači da probamo da se uspravimo, da probamo da se ispravimo i da probamo da izdobrimo, ako ikako možemo, situaciju u kojoj smo. Ja mislim da je poslednji voz, možemo da uhvatimo taj voz ili da nas taj voz pregazi. Tako da, to je to. Da. Koliko ti u tvojoj okolini imaš tih apatičnih, uspavanih ljudi koji misle da se ništa ne može promeniti? Pa, ima ih. Imamo ih svi. A ono što pokušavamo da im objasnimo jeste da ih ništa ne košta da prosto tog dana prošetaju na svoje biračko mesto i urade to što je do njih. Tako da nema sigurno štete od toga, jel? Koji argument najčešće čuješ od njih? Šta ti oni kažu? Zbog čega su uspavali? Ne čujemo mi ovih dana ništa što ne slušamo davno. Dakle, ljudi jesu apatični, ljudi su uvereni da primile su se sve te fraze, svi su isti, odbijam da glasam za manje zlo. A ono što ljudi pokušavaju da im objasne ovoga puta jeste da ta rečenica znači da, dakle, konstatovalo se da postoji neko koliko toliko manje zlo. Pa da li smo mi stvarno toliko mazohisti da, iako to znamo, ipak uporno hoćemo najveće zlo. Sad, kao da je nekako pervertovano to pitanje našeg dostojanstva, da kao, hoću da me tlači isključivo najveće zlo. Samo tad se osjećam ko čovek, a ne da me tlači neko malecko ili srednje zlo. To nije, to je za amatere. Dakle, ako ima manjeg zla, a mislim da ovde ima opcija za svakoga koje nisu savršene ili su daleko od toga, ali, dakle, ako je bilo šta na ovom glasačkom listiću, ako bilo šta može se oceniti kao manje zlo, pa dajte već jedno manje zlo umjesto najvećeg i najgoreg. Da, koliko vama, ljudima koji se bave umetnošću, naukom, dakle iz svih sfera, ali poprilično uspešni ljudi, koliko vam obični građani više veruju? Koliko su, čini se da su građani postali alergični na jedne i na druge, na predstavnike i vlasti i opozicije? Jeste, pa baš poslednja kolumna moja u Danasu
koja je zapravo jubilarna stota. Ima jedan mali osvrt na to. Evo, bili smo i ti ja prisutni na proslavi koju su priredili Kesić i Njuzovci za desetogodišnjicu emisije. I sad, šta je tvoj utisak kad se nađeš tamo? Ajde, na stranu što se znamo, ali imaš utisak da si zapravo među ljudima koji su možda neobični po svojim dostignućima, ali u svakom drugom pogledu vrlo obični, vrlo ne bahati, ne uobraženi, ne elitistično nastrojeni, ne odrođeni od sopstvenog naroda, za razliku od režima. I u toj kolumni ima taj moment, moj nekak utisak svih ovih meseci, zašto se vlast tako krvnički obračunava baš s glumcima. Čini mi se da je to zbog toga i glumicama, zato što prosto to su ljudi koji nam svakodnevno ulaze u kuće, oni su naši ukućani, ulaze nam u domove putem malih ekrana, putem filmova, putem serija, citiramo ih, proživljavamo njihove avanture, saosećamo s njihovim likovima, jednom rečju volimo ih. To je sve ono na što je sadašnji predsjednik probao da se parazitski instalira. I onda naravno da mu smeta kad ovi ljudi kažu šta misle, jer je svestan da se šire narodne mase osjećaju kao da im je to rekao ukućanim. E to sad treba sprečiti po svaku cenu. Dakle, to je to. Srbija ne sme da stane zato što ako stane, razmislit će. Ako razmisli, zaključit će sve što ovom režimu ne odgovara. I zato je, između ostalog, je zato slogan da Srbija ne sme da stane, jer smo mi mesecima na ulicama ponavljali upravo suprotno, da sve mora da stane kad se desi ovakva godina kao što je ova. Divno rečeno, hvala ti mnogo što si ovoga jutra govorio za Probudi se. Evo sada 9.00. Uživamo još malo u svoju muziku i pripremamo se za sutra veče. MTS Dvorana, 20 sati, ima još karata? Ima, da, imaš nešto karata. Dakle, 20 časova, ko želi da dođe, neka dođe već oko 7, da bi u 8 zaista počeo koncert. E, da, ovo će biti, dakle, kao da ste došli u pozorište. 20.00, Marcello i svi njegovi izlaze na scenu.